Ti kad izađemo. Marko, mislio sam ja. Milica bi trebala da rađe rekla. Da li ovdje ili napolju i da završimo priču sa Markom. Hvala ti, Dragiću. Hajde idemo sljedeći klip, ćemo gledati uživo. Zašto da bude? Hajde idemo sljedeći klip. Ljudi! Kako se sada osjećaš povodom svega što se dogodilo? Više, ljudi! Ne vidim ikon! Pa, tužna sam po tom pitanju, baš što se tiče te situacije. Kažem ti, sutra ću naravno biti najveselija. To će biti moj dan, ali... Slušaj sad ovo. Mnogo me zabolelo to. Nisam očekivala da zapravo... mogu da kažem slobodno da imam takve emocije. Mislila sam da to uopšte nije toliko ozbiljno. Međutim... Nikada te nisam video da toliko plačeš, Majo. Istina. Da. Samo sam sebe iznenadila. Baš mi je bilo teško. I ne znam, baš zato što je ta svadba i kada je bila svadba pre dve godine, kada sam imala isto neku situaciju koja mi nije odgovarala, baš sam dosta plakala, ne znam. I onda me sve onako stiglo. I nisam mogla da verujem da može tako nešto da mi uradi. Nisam to zaslužila, šta god da sam uradila, šta god da sam rekla. Nijedan moj postupak ne opravdava, ali prosto da uradi tako nešto, da spava sa drugom devojkom. Baš onako nisko. Ona kao ona, stajem tu njim da komentarišem, to govori o njoj. Mislim da je ispala jako loš čovjek prema meni. Pogotovo zato što je bilo moje devačko veče, ali on je kriv što to dozvolio. Tako da sam baš iskreno, bez ikakvog foliranja, bez ičega, jako loše bila. Juče, dan sam malo bolje, naravno sutra će biti najveselija, to ništa ne menja. Ali me je baš razočarao i ne znam u kom smeru će moći da je naš odnos odvija. Mislim, ne znam da uopšte ima poentu da posle tako neke stvari bude bilo čega između nas. Naravno, postavila sam mu par zahteva. Ako bude želao da se prođe za okuće, ali opet ne znam da će ikada moći tako nešto da zaboravim. Mislim da ću prebacivati uvek za tu stvar koja se dogodila, znajući sebe. Ja se iskreno nadam da će vaša ljubav pobediti. Bože, kako se pogodim tako u nekom trenutku da ne vjerujem što me snađe, ali pa ne znam da. Ne znam koliko je njegova ljubav, da je tako nazovem, prava prema meni, s obzirom da mi to uradio što mi je uradio. Ajde da se poljubio, pa, ali baš to tako da uradio. Šteta.